ako su izbori u Velikom Trnovcu konačno završeni, šta će opozicija preduzeti da parlament najzad bude konstituisan, da li su odnosi u opoziciji danas lošiji nego pre izbora i šta stranke proevropske orijentacije očekuju od Evropske unije, a šta Evropska unija traži od njih. Na ova i druga pitanja u Fonetovom serijalu Kvaka 23 odgovara kopredsednik stranke Zajedno Nebojša Zelenović. U uvodnom prilogu urednice Foneta Tamare Skroza o razlozima sazivanja nedavnog sastanka opozicije i efektima tog okupljanja prvog posle izbora govore predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac i generalni sekretar Narodne stranke Stefan Jovanović. Kao i uvek, emisiju Kvaka 23 možete gledati u nedelju u programima i emisijama 30-ak lokalnih televizija na portalu Kvaka 23 i na istoimenom YouTube kanalu. Možete i slušati u podcast verziji na portalu fonet.rs i nalozima Foneta na društvenim mrežama Facebook i Twitter. Vidimo se u nedelju.